Dobar dan još jednom, dragi moji Karneksovci. Evo nas u Karneksovoj kuhinji. Opet sam vaš domaćin, kuvam za vas. Ako ste i sumnjali do sada, već sam stara Kajla ovde. Vidjeli ste da pravim čuda. Ukusna čuda. Naravno, već ste naučili neke male tajne od mene. U ovoj kuhinji, pod broj 1, pravi kuvar ili kuvarica uvek mora da ima adekvatnu garderobu, to je kecelju. Ovo je moja keceljica, crveno-bela, Karneksova, kažu da mi dobro stoji. Šta danas pravimo? Blanket. Blanket sa valjušcima od Karneksovog delikates karea. Blanket vam je nešto kao ono na engleskom blanket, ćebe. Znači to je nešto nežno, softeno, lepo ćebence sa valjušcima od delikates karea. Šta nam je potrebno, to ću odmah reći. Znači, treba nam krompir, brašno, vino, jaje, brokoli, šargarepa, naravno začini, biber, so, ulje, treba nam pavlaka i to je to otprilike. Ja sam već počeo, da ne bi čekali, počeo sam već krompir da kuvam, znači oljuštio sam ga, isekao sam ga, to ne treba ništa da vam govorim, to svi znate, mislim da svako zna da skuva krompir, malo vode, ubacite krompir i to je to. Krenut ćemo sada redom, da prvo napravimo male valjuške. Krompir koji sam napravio, evo ga ovde, koji je već skuvan, uzet ćemo, procedit ćemo ga i onda ćemo ga ubaciti, samo malo, evo ga, ubacujemo ga ovde u ovu vanglu. Tako. Šta sad ide? Ubacujemo sljedeće stvari. Ubacujemo prvo jedno jaje. Tehnika razbijanja, već smo prošli to kako ko želi. Evo ga jaje. 2-3 kašike brašna. Tako. Malo soli, malo bibera, naravno. Bibera po želji. A ćemo zabiberimo valjuške. I sada to sve malo napravimo. Jer kad nadali namuti jaja, zamuti pamet svima i sve leozino znaja. La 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 la. Delikates kare Karneksov. Šta radimo? Reću vam odmah. Sečemo otprilike 2 šnita prst debela. Evo ovako. I sve to sečemo na tanke male kockice. Smesu smo napravili. Ubacujemo i Karneksov delikates kare. Evo ovako. Sada to sve lepo pomešamo. I od ovog pravimo lepe male valjuške. Dakle, valjušci, kao što sam rekao, evo je ključala voda, vri i čeka male slatke valjuške. Evo ga, broj 1. Evo ga, broj 2. Valjušci su već spremni, oni inače to vrlo brzo ide. Sada ćemo ih skloniti, a mi idemo na bešamel sos. Šta nam treba? Puter, za početak, propržiti sa malo ulja. Evo, uzmete puter, otprilike ovako isečete kocku, prst jedan debljine sa ovoga što imate. Znači, stavite malkice, ne, ovo je vino, ovo je ulje. Samo vas gledam, ali dobro, pratite fino. Dakle, stavite malkice ulja i preko ulja puteriška.
Tako, to je to, Milinković. Na sve ovo, pošto je ovo blanket, ćebe, treba bude meko, da prosto urodite u to, ide šta? Jedna kašika brašna. Ćebence. Bilo bi dobro ovako ćebence umotati se sa nekim. Ovako. Sada to sve vreme ovako čekamo, mešamo dok ne dobije braunkastu boju. Ne meša se kašikom, nego žicom za mešanje. Dodamo i malo vina. Evo, malkice vina. Slobodno sipajte vina. Sve vreme se meša. Jedno 20 minuta. Naravno, evo, čim se zgušnjava, kao što sam rekao, vina možete slobodno još. Evo ga. Znači, 20 minuta. Pred kraj ubacite malo pavlake, malo mirođije i još jedno 2 minuta pržite sve to lagano. Ono što je bitno, uvek soli i uvek bibera. Pri kraju ubacimo malo mirođije, malo pavlake, jer moraš da budeš mirođija u svakoj čorbi, pa i u bešamel sosu. Moraš da budeš. Onda ćemo lepo, ako mora da bude, a stvarno lepo miriše, majko. Stvarno je greota da se ne stavlja. Mirođica. A ovo, ljudi moji, šteta što ovo ne možete omirišete sada. Mirođica i malo pavlake. To je to. Idemo dalje. Šargarepa. Sečemo je na normalne kolutiće, kao što se šargarepa uvek i seče. Činica mala, spremna. Tu ćemo posle sve zapeći. Znači, ovdje ubacujemo malo šargarepe, malo brokolija. Možemo ga malo iseći da bude, eto tako, da bude malo. I ono po čemu se i zove ovo jelo, valjušci. Zapamtili ste da smo ih već pripremili, jel tako? Evo ovako. Jedan valjušak, drugi valjušak i treći moj slatki valjušak. Pa ubacit ću i ovaj četvrti, ima mesta. Evo ovako. Tu smo ubacili te valjuške među ovo povrće. Šta sad ide? Bešamel, sos preko. Vidi ovo sad. Vidi ovo sada. Ekipo, da znate, odmah nikom ne dam ni griz. Sve ja jedem. Naravno, šalim se, prvo i osnovno pravilo. Uvek pravite za puno ljudi, delite, pa makar i posljednji zalogaj. Blanket sa valjušcima od Karneksovog delikateskare, spreman, dame i gospodo, za rernu. Rernu smo pripremili, na 200 stepeni zagrejali i sada će se ovo još 30 minuta peći u rerni. Onda je jelo spremno i gotovo. Znam kako vam je, znam da jedva čekate, znam da znate da kuvam maestralno, izdržite samo još 30 minuta. Gurnete glavu u rernu da proverite da li je 200 stepeni. Naravno ne. Idemo. Spavaj mi ti, spavaj mi valjušku. 30 minuta čekamo, a onda, dame i gospodo, krkamo do iznemoglosti. Blanket sa valjušcima od Karneksovog delikateskarea. Evo ga ovako, spreman za vas. Još jednom sam vam napravio fenomenalno jelo, još jednom sam iznenadio pre svega sebe, a onda pretpostavljam i sve vas u kuhinji, majku pogotovo. Jedva čekam da ovo probam, a nadam se da ćete da uživate i vi.